pored ovih stvari, odnosno ovih vozila koje smo već dobili u sklopu istog projekta hitnog odgovora Republike Srbije na COVID, opšta bolnica Pirot će u narednom periodu dobiti savremeni skener 64-slajsni i savremeni digitalni rengen aparat. Demontaža starih, nefunkcionalnih, istrošenih aparata je urađena. Rade se građevinski radovi po instaliranju savremene opreme. Biće mi zadovoljstvo da vas ponovo pozovem da uradimo promociju i ta dva nova aparata. Novi skener, ono što je bitno, imaće tri radne jedinice, što znači da će u jednom trenutku moći tri radiologa da vrše čitanje, samim tim biće ubrzan proces rada. Sa sadašnjim skenerom i jednom radnom jedinicom, znači imaćemo dva skenera, četiri radne jedinice i ja se nadam da ćemo definitivno moći da počistimo listu čekanja, listu zakazivanja i da će ljudi dobiti uslugu onda kada im je potrebna, odnosno da će dostupnost zdravstvene zaštite što se tiče imidžnih metoda biti dostupna svima u trenutku kada je njima najpotrebnije. Znamo da postoje trenutni povremeni problemi, ali sve su to stare opreme, opreme koje se kvare. Znamo da i svi mi, i odnosno svi mi kad imamo kući problema, čekamo na majstora i po 2-3 dana i razmišljamo kako ćemo da prođemo što se tiče finansijski. Svaka popravka i svaki ulazak servisera u opštoj bolnici Pirot je preskup. Sada je skener trenutno u kvaru, trenutno servisiranje zamena jednog elektronskog dela je ranga 900.000 dinara. A pre toga je odrađeno servisiranje drugog dela, isto elektronska, znači sve se svodi na IT sisteme i IT strukturu mašina, 2,5 miliona dinara. Sredstva 2,5 miliona dinara za tu popravku je dalo Ministarstvo zdravlja, a sredstva 900.000 za trenutnu popravku koja je u toku idu iz tekućeg održavanja, odnosno iz materijalnih troškova koje je Republički fond opredelio opštoj bolnici Pirot.